Evo mene isto mesto. 19 je časova i 2 minuta. Ono što sam i očekivao dogodilo se. Direktor Goran Petrović se nije pojavio. Ja sam otišao tamo do vrata i ovako držao telefon da vidim kako će reagovati ljudi na ulazu. Jeste da su bili malo grubi, ali dobro. Ja naravno njih ne želim da snimam jer oni nisu interesantni. Interesantan mi je direktor. Direktor im je rekao da sa mnom nema nikakve veze. Ja ću vam pokazati koju sam u poruku poslao i to je to za danas. Međutim, ova istorija nije završena. Nestao jedan život. Prvo, dete u porodici je umrlo. Ništa od života nije videlo.